ice cream, bring that ice, boy. Walking, know that side, yeah, they can't tell me why. Word, I don't even need no lies, ayy. Got my own little spy, ayy. Look me in my eyes, yeah, all your dreams gon' die. Word, same old day with the same old flow, with the same. Dobar dan i dobrodošli u moj novi videoklip. U današnjem videoklipu ću vam pokazati koju ja opremu koristim, šta najčešće koristim na terenu, vežbi, šta vam je sve potrebno da biste igrali Airsoft, šta je obavezno, šta ne, sve je stvar izbora. Pa da počnemo. Kao prvo i prvo što vam je potrebno da biste počeli uopšte i da biste se uopšte bavili, da biste bili uopšte na terenu sa Airsoft, su vam najpotrebnije zaštitne naočare. Evo ih. One ovako izgledaju neke najosnovnije naočare, zaštitne. Ima i ovakve. Pogledajte. Znači, kao naočare za sunce, jako je bitno kada kupujete naočare, da naočare imaju sertifikat da su testirane na Airsoft kuglice. Iz kog razloga? Pa da ne biste ostali invalid sa jednim okom, možda bez jednog. Zdravlje nema cenu, tako da nemojte gledati najjeftiniji model naočara, nego kupite obavezno naočare koji imaju sertifikat da su. Druga stvar koja vam je potrebna da biste igrali Airsoft je šta? Je replika. Replika. Ne baš ovakva, ali neka osnovna replika vam je potrebna da biste igrali na terenu. Znači dalje što vam je potrebno? To je uniforma, maskirana, jednoobojna maskirana, nebitno. Uniformu koju ja trenutno nosim na sebi i koju često koristim je Atax FG. Znači, to je kamuflaža koju koriste oružane snage Ruske federacije i specijalne jedinice Ruske federacije. Veoma zanimljiva stvar što se tiče ove kamuflaže je da je ona nastala u Americi. To je američka kamuflaža, ali pošto nije našla primjenu u američkoj vojsci, vrlo brzo je našla primjenu u oružanim snagama Ruske federacije. Šta vam je još potrebno? Kada igrate Airsoft, još jedna stvar koja vam je potrebna je borbeni prsluk ili plat carrier, vuče na izgled ruskog 6B45 borbenog prsluka. Evo, kao što možete vidjeti, tu imaju neke torbice koje su vam potrebne po želji, futrole za okvire. Ja imam ovdje za 6 okvira, jedna dodatna torbica u kojoj može ostanu još koji okvir ili ti Airsoft ručne bombe. Tu imamo futrolu za radio stanicu i samu radio stanicu. Kao početniku možete je koristiti, a i ne morate, nije potrebno. Ali ako igrate u timu vam je potrebna, jako vam znači kada je imate, jer lakša je komunikacija sa ostalim timom. Sljedeća stvar koju ja posjedujem, a možete i vi, bilo bi dobro, je šlem. Šlem će vas zaštititi od kuglica koje mogu da vas pogode u glavu, možda bude bolno, jako, zavisi. On također. Evo kako izgleda, ovo je neka kopija, ispod metkića. I ova kopija metaka, pravog metka. Eto, radimo to kako je stavljeno, znači to neće funkcionisati. On je neka plastika, jako je solidan. Iskreno, ja sam ga dobio, nisam ga kupio. Znači to. Kao što sam rekao, znači borbeni prsluk, plat carrier, kako god. Šta možete da nađete, šta možete da nabavite.
ovo što sam pokušao malo pre da skinem je remenik u jednoj tačci za repliku. Sada ću vam pokazati. Zakačite ga ovdje, zavisno gdje je vaša replika nakačenje, i za lakše nošenje, naravno, vaše replike, da je ne nosite stalno na rukama. Može bude jako teško. Kako to izgleda otprilike. Znači tako. I možete da je pustite. Ona stoji okačena i ne može nigdje. Ovo je remnik sa jednom tačkom, postoji remnik koji ima kačenje u dve tačke. To je ovdje, kundaku i na početku. I onda vam u dve tačke stoji. Po meni je ovaj najviše koristim i najbolji, najpraktičniji mi je. Sljedeća stvar koja vam je potrebna kada igrate airsoft, potrebna je, može ili ne, ali ja koristim, to su rukavice. Opcionalno sa prstima, bez prstiju. Ja koristim bez prstiju iz razloga što kada hoćete telefon ili nešto da uzmete, lakše koristite telefon, imate osjećaj na ekranu i meni lično mnogo bolje izgleda rukavice bez prstiju. Znači, gledate. Kako to izgleda. Ovdje ima kao neke gumene dodatke da kada udarite ili nešto ne oštetite rukavicu, ne iscepate, a ni vašu ruku ne povredite. Znači, kada smo to prošli, sada ćemo skinuti, postavit ćemo repliku sa strane. Ujedno, ovo je moja omiljena replika, Cimin na 0.40 ili ti AK-74 sa preklopnim trouglasnim kundakom i GP25 bacačem granata. Uradit ćemo poseban video i o bacaču i o replici drugi put. Sada samo pokazujemo, evo vidite kako ona izgleda. Ona je skroz metalna, jedini stvari od plastike su rukohvat donji, poklopac gasnog cilindra, rukohvat donji i okviri. Kao što ima i pravi AK-74, to jest od polimera okvire. Ili ti, kao što je ovo, bakelit. Ovo je imitacija, ovo sam ja, ovo je moje rukodelo, farbanje. Idemo dalje. Znači, kao što smo rekli, to je prsluk, borbeni prsluk ili ti plat carrier, kako god, je opasač. Evo, kao što možete vidjeti, još jednom prsluk, kako izgleda. Tu ima neke dodatne torbice za neke stvari, kuglice, voda, baterije rezervne, ovo su ukrasi. Znači, to je što se tiče opasač, gdje možete da nakačite dodatne torbe, holster za vaš airsoft pištolj. Može bude ovdje, može da bude ovdje, kako kome lakše. Ovo je torbica za dodatne okvire, za prazne okvire, da ih ne bacate, nemate vremena da ih vratite u holster na prsluku, onda ćete ih staviti ovdje, prazne okvire. Može za još neke stvari da posluži, dobra stvar. Znači, donji del, znači maskina uniforma može biti iz dva dela. Znači, gornji i donji del može biti jednodelna u vidu kombinezona. Po meni je najbolja stvar da bude dvodelna. Znači, gornji i donji deo, pantalone i naravno, zapravo se napomenem, još jedna stvar koja vam je bitna, mislim da imate, poželjne su čizme ili taktičke patike.
Postoji ogroman izbor čizama, taktičkih patika, u kopiji, iz originala, na vama je. To sve zavisi od vašeg financijskog stanja i koliko želite da uložite u sport, u ovaj sport. Tako, to smo sve prošli. Sada ću ja skinuti pasač da ga pogledate. Bolje, ga, evo, to izgleda. Tu je opasač, holster za vaš pištolj, ovdje ga drži zategnutim, da ne može da izađe. To bi bilo to što se tiče toga. To je neka oprema koju ja koristim. Neke stvari od ovih koje sam nabrojao nisu najbitnije. Nisu najbitnije da ih posjedujete kao početnik i u zavisnosti šta vi želite, kako želite da igrate i da li želite da, pre svega, jako je bitno da vi želite ovim da se bavite, jer ove stvari, pojedine stvari mogu puno da koštaju, a ako ćete se veoma kratko baviti airsoftom, onda vam se ne isplati da držite kući, da prodajete, posle jako teško ćete rasprodati neke stvari, tako da najbolje da vidite da li ste za taj sport, da li želite da se bavite tim sportom i onda samo po sebi ide oprema. Znači, nabrojao sam vam dve najbitnije stvari koje morate imati su, znači, zaštitne naočare. Ne možete uopšte prisustvovati susretu bez ovoga, ne možete ući na airsoft teren. Znači, airsoft naočare. Kao što sam rekao, znači najbitnije je da naočare imaju, da imaju certifikat da su otporne na airsoft kuglicu. I sljedeća stvar je naravno da posjedujete repliku. Kao što sam rekao u prošlom klipu, znači cena replika se kreću od 100 do beskonačno. Zavisno, znači po meni ovo vam je jedna dobra, da kažemo, replika za početak košta nekih 250 eura ako se ne varam, nova. Znači metalna je, Cimini proizvođač je najrasprostranjeniji proizvođač. Zahvalna replika, igrat ćete, bit ćete veoma zadovoljni. Znači to je neki početnički budžet od nekih 200-250 eura za repliku. Sve ostalo dolazi samo. Znači kao što sam rekao, prsluk ili ti plate carrier. Još jednom da ga pokažem, malo detaljnije, znači na njemu imate, ovo je neka imitacija nekog štitnika, znači kada kupujete prsluk dolazi go, kako hoću reći go, znači nema ništa od ovoga, ovo sve naknadno kupujete, znači kupujete uloške futrole za okvire, posebno, kupujete sve ove torbice, rančiće dodatne posebno, sve to posebno kupujete i kačite na vaš plate carrier ili borbeni prsluk. Možete sve da nađete polovno, možda sve u kompletu, ali kad pričamo o novim stvarima, to sve uglavnom dolazi, prsluk dolazi bez ovih stvari. To bi bilo to što se tiče moje opreme koju ja najčešće koristim, stalno. Znači, kao što sam rekao, znači, uniformu koju ja koristim je ATAX FG, koja je prvobitno razvijena za američku vojsku, međutim nije našla primjenu u američkoj vojsci, pa je našla primjenu u ruskim oružanim snagama, što može se vidjeti na raznim fotografijama pripadnika ruske vojske i u Ukrajini i ovako nose ove uniforme. Neke specijalne jedinice, neke obične zavisnosti. Znači, to je to što bi bilo što se tiče moje opreme koju ja koristim i koja je vama otprilike potrebna da biste se bavili airsoftom. Znači, napominjem, sve stvari koje sam vam pokazao vam i nisu najneophodnije. Neke stvari koje sam pokazao i nisu najneophodnije,
Dakle, znači ne treba vam striktno sve ovo što sam vam ja pokazao, neke stvari su obavezne, to sam nabrojao, znači to su zaštitne naočare, replika da biste igrali i zaštitne naočare da biste uopšte mogli da prisustvujete airsoft susretu ili na airsoft terenu. Bez toga nemojte da pomišljate. Repliku naravno nemojte koristiti bez zaštitnih naočara, ni sami, ni slučajno kad je neko u blizini vas ako nema zaštitne naočare. A nekog ne biste ili sebe ili nekog napravili invalidom. Da vam izbije oko, šta već. Znači, pre svega bezbednost, pa igra. Bilo to, pa se vidimo u nekom sljedećem klipu. Hvala vam, nadam se da sam vam pokazao neke stvari i da vas polako uvodim u sadržaj kanala. Sve najbolje.